Replike imam. Dolite. Imam, prvo, gospođa, kako se zove? Ne, jedno, imate dva minute, nemojte gubiti vreme. Znate šta, gospođo, ne odgovoriste vi ovde kako je Jorgovanka Tabaković se zaposlila 99. godine kad je bila i ministar i narodni poslanik. I ko je raspisao taj konkurs i kako ja to prvi dan danas saznajem. I ne odgovoriste kako je ona prenela u inostranstvo pola miliona evra. Kako je kupila stan u Rimu za čerku i zeta. Dajte, govorimo o konkretnim činjenicama. Šta znači nije ona tu? Šta je mene briga što ona nije tu? I još jednu stvar da vam kažem. Kako je to nemoralna ličnost, govori i podatak da je ukrala poslanički mandat Srpske radikalne stranke. I kad je to neko zamerio ovde prošli put u raspravi, kaže, ona je zaslužila taj mandat. Ona misli da je zaslužila. Pa ko to deli mandate po zasluzi pa se zna ko je zaslužio? Ko je to delio? I svi su takvi koji kradu mandate. I ovaj vaš Šormaz koji je Koštunici ukrao, i ona Marinika Tepić. Gde su one dve? Nema ih ovde. Gde pobeglo su one dve? Sanda Rašković Ivić i ona Dijana Vukomanović. Ima ih još. Kako se zvao ona ovde što sedi ispod Boška? Kako se ona zove? Slavi Žurist. E, ajde da pogledamo taj doktorat. Je li to plagijat ili nije? Ja sam je pohvalio magistarski rad. Kvalitetno urađen. Nije ona glupa. Nije ona nestručna. Problem je što je ona pokvarena. A što se tiče Bečića, svi znamo kako je on stekao diplomu, svi znamo u kakvom je kriminalu bio. Ja sam se trudio da sprečim njegov izbor, tada sam kao najstariji poslanik predsedavao. Odgovaram sad Bečiću, imam dva minuta. Ne možete, jedna replika, znate jako. Jedna na njih dvoje. Jedna na njih dvoje, nažalost. Pa njih dvoje otprilike vrede za jednoga, pa dobro je. Menjat ćemo ga, hvala. Dobro je, samo me čudi što danas biramo zamjenika guvernera, mogli smo staviti na dnevni red da izaberemo i podguvernera.